Na zgradi prostorija Lige socijaldemokrata Vojvodine osvanili su grafiti koji veličaju osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića, ali sadrže i uvrede za predsjednika Lige Nenada Čanka, koji je gost Novog dana. Dobro jutro, gospodine Čank. Dobro jutro i vama. Policija čuva murale ratnim zločincima, istaknuli ste. Da li je iko ozbiljan i ozbiljno shvatio prijetnje koje su napisane na zgradi? Pa ja to ne znam. Ja prijetnje dobijam već 30 godina, tako da ne znam da li su ove posebno nešto shvaćene ozbiljno. Ali ono što je meni zastrašujuće, to je to stanje svesti u kome se veličanje ratnog zločinca dovodi u poziciju da veličanje ratnog zločinca dovode u poziciju drugih ljudi da ne mogu da čak ni izraze svoje mišljenje po toj temi, a kamoli da nešto drugo i kaže. Međutim, ovo neće tako proći. Mi ćemo reagovati. Kako ćete reagovati? Evo, imali smo slične incidenti na prostorijama Žena u crnom u Beogradu. Naravno, i ovo što se desilo sa aktivisticama isto tako u Beogradu. Kako ćete reagirati? Na koji način možete osigurati sebi bezbjednost, sigurnost u ovom momentu? Bezbednost i sigurnost niti mogu, niti je moj posao da ja meni obezbeđujem. A kako ćemo reagovati, to ostavite da bude malo iznenađenje za ove ljude koji stvarno izmeniti potpuno nepoznatih razloga od ratnog zločinca prave nekakvu ikonu srpstva i ne znam nija šta. To su priče za malu decu, to je čovjek osuđen za najteže zločine koje čovečanstvo poznaje, osuđen na doživotnu robiju. I ja ne znam, mi smo zbog toga kao Liga socijaldemokrata Vojvodine prekrečili, vandalizovali sve murale na koje smo nailazili ovde u Novom Sadu i u okruženju, zato što to je nedopustivo, tako da je. Međutim, to prilike ja koliko vidim, onda je to sada nama osveta, eto ima njih koji, ne znam, će nama sad pokazati. Pa dobro, ako ćete tako se igramo, onda ćemo se tako igrati. Kažete nepoznatih razloga, kako je ocjenjujete direktnu vezu između onoga što se dešava u Beogradu i Novom Sadu i onoga što se dešava aktuelno na političkoj sceni Bosne i Hercegovine? Teško je sada drugo reći osim onoga o čemu ja uvek govorim, a to je da je čitav Balkan sistem spojenih sudova, da ne može da Bosna živi dobro, dok iz Beograda i iz Zagreba postoje pretenzije na Bosnu. Ne može živeti niko dobro na Balkanu dok neko drugi ima nekakav autokratski ili da neko potrebi neku težu režim. Tako da je meni to jasno. Ne mislim da aktualna vlast kao prioritet svih prioriteta vidi, ne znam, raspad Bosne i Hercegovine i tako šta, ne verujem u to. Ali je činjenica da je ovoga trenutka tenzija koju diže Dodik toliko visoka da je to nedopustivo, to mora se završiti. To ne može ovako. Ne može neko tvrditi da neće da poštuje, ne znam, Dejtonski sporazum, neće da poštuje ovo ili ono, neće poštuje državu u čiji je jedan od tri najviša predstavnika. Mislim, kako se to zamisli? Ne može neko da mi kaže da je ovde, ne znam, u Srbiji, da je neka druga država mu važnija, iako je svoj funkcionar Srbije, od Srbije, pa isto tako i za Bosnu, pa ne možete biti važnija Srbije od Bosne, ako si u Bosni, mislim, ja ne razumem uopšte o čemu se tu radi. S druge strane, severoistočna Bosna i Hercegovina, koja se naziva Republikom Srpskom, niti je Republika, niti je Srpska, mislim, kakve su to priče za malu decu. Republika se zna kakav je oblik državnog uređenja, i zna se tačno šta Republika može i ne može. Severoistočna Bosna i Hercegovina, taj entitet, to ne može. Drugo, da kažemo da je srpska, pa ne znam ja baš da li je srpski to sve što je urađeno
u njoj, oko nje i, mislim, čitav taj koncept funkcionisanja. To je jednostavno nedopustivo. E, međutim, kada ja tako nešto kažem, kada primetim da je to ta budalaština oko, ne znam, najzapadnijem delu srpstva i tako dalje, onda sam ja neprijatelj Bože moj. Tako radi propaganda koja, nemojte zaboraviti, traje 30 godina. Ne traje to od juče, nije to sad neko smisli. I upravo zbog toga je jasno da i ovaj režim, jel nemojte zaboraviti, Aleksandar Vučić je sada na vlasti. I meni vrlo često zameraju što ne napadam dovoljno lično Vučića. Pa nije stvar u lično Vučiću. Šta ste svi zaboravili da je pre Vučića bio, ne znam, predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Pa a da je pre Nikolića bio, ne znam, Boris Tadić, pre Borisa Tadića, pre najvažnija osoba u Srbiji bio, ne znam, Zoran Đinđić, pre toga je bio Slobodan Milošević. Ajde mi recite tačno koja je razlika, osim u nijansama, u odnosu na, ne znam, severoistočnu Bosnu i Hercegovinu od strane bilo kog režima koji je bio u Srbiji zadnje 30 godina. Dobro, ali znači, upravo ste vi rekli da Srbija postaje sve mračnije društvo u kojem caruju desni ekstremisti. Sigurno za vrijeme prethodnika gospodina Vučića, bar oni koji ste nabrali, oni koji su bili demokrate, to i nije bilo tako. S druge strane, evo, bude se i antifašističke snage. Organizacija Antifašistički front 23. oktobar iz Novog Sada spalila je poster sa likom osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića uz antifašističku pjesmu Aj Karmela i oni su čestitali građanima Međunarodni dan tolerancije. Pa sada, kakva je prevaga tih snaga desničarskih, da kažem i fašističkih i antifašističkih i u Novom Sadu i u Vojvodini i u Srbiji? I da li je ovo slučajno, sporadično, ono što smo čuli od aktivistkinja u Beogradu je da postoji mogućnost da je orkestrirano i da ta djeca koja dolaze tu nisu došla slučajno? Pa nisam ja nikada dovodio u pitanje. Ja sam, moram vam reći, to je podsjetiti vas, još 2001. godine govorio o opasnosti klerofašizacije Srbije pod vođstvom Koštunice dr. Vojislava. Zato što je bilo već tada jasno da će popuštanjem Srpske pravoslavne crkve, dovođenjem veronauke u državne škole, to postati rasadnik nerazumevanja stvarnosti. Ajde da budem jako nežan. Ali evo, to vam je sada, to sad gledate na ulicu. S druge strane, naravno da ako se pojavi toliko tih parafašističkih formacija koliko ih sada imate, jer kakvi to su, ne znam, navijači koji su jači od države, neke kao zaštitnici životinja, ali ono, štite i srpstvo isto vreme. Pa nisu Srbi životinje da im treba društvo zaštitu životinja da ih štite, mislim, priča za malo decu. U tom slučaju, to su sve fašističke eskadroni kojima se ne da da budu eskadroni smrti još uvek, pa baš da ubijaju, ali to je samo stvar vremena kad će i to početi da radi. A da raste otpor, pa naravno da raste. Zato što ne može se to trpeti bez reakcije oni koji uvek sigurno ima još. I ti koji ih ima, se s tim pomiriti neće. Naravno da su oni sada u teškoj manjini, i naravno da će biti da su na marginama. Ali će antifašizam, kao i uvek, se vratiti kao u nekom novom obliku, na neki novi način, s nekim novim ljudima. Ali ovo se trpeti bezpogovorno neće. Naravno, mladi ljudi znači trpeti. Kada govorimo o mladim ljudima, evo, spomenuli ste vjeronauku, dosta se polemiše u Srbiji vezano za vjeronauku, da li treba da je intenzivnije prisutna u školama, s druge strane u udžbenicima ovdje u Bosni i Hercegovini se osobe koje su proglašene ratnim zločincima po pravomoćnim presudama potpuno drugačije predstavljaju. Malo prije ste govorili o entitetu Republika Srpska, koji je entitet, odnosno dio Bosne i Hercegovine. No, pitanje je koliko djeca, recimo, u Republici Srpskoj znaju da ne žive u državi s obzirom na medije. Gledala sam vas
Gledala sam vas na vašem zadnjem gostovanju na televiziji u Srbiji kod gospodina Marića. Koliko djeca u Srbiji slušaju ono što smo mogli čuti od njega u toj emisiji, pitanje je šta ta mladost zna uopće o svemu onome što se desilo i 90. godina i o bivšoj Jugoslaviji. Vi ste osoba koja poznaje dosta toga, ali šta smo ostavili novim generacijama? I da li će postojati neka normalnija perspektiva? Da li ste tu optimista s obzirom na sve ovo što gledamo? Ne mogu da budem neki veliki optimista u smislu da će masovno, ne znam, da se desi ovo ili ono. Neće. Ali nemojte sad ni vi ni podaštavati ulogu porodice. Zato što puno ljudi se dobro seća i šta je bilo i kako je bilo i to jednostavno govori svojoj deci. Jer i ovi koji su desni ekstremisti, i oni su iz porodica poneli to iz vremena gde se učilo u školi i nešto sasvim drugo. Nemojte baš sve svoditi na nivo propagande kao da niko drugi tu ne funkcioniše, ne postoji. Što se tiče, ne znam, Marića i njegove uloge ovde, ja jednostavno idem tamo gde me zovu. I kad me zovu, ja tamo odem, pa tamo govorim ono što mislim. Jer mogu da biram, ili ću ići tamo gde me zovu, pa govorite šta mislim, ili treba da promenim ono što govorim da bi me zvali tamo gde me sada ne zovu. E, ili da čutim. U svom slučaju, pošto nisam spreman na ove dve poslednje opcije, onda idem gde me zovu, pa onda govorim šta mislim. I jednostavno, teško je, mračno je i o tome najbolje govori broj ljudi koji odlazi iz regiona. Znači, ne pričam uopšte samo o Srbiji. Pogledajte Bosnu i Hercegovinu, pogledajte, ne znam, Hrvatsku, pogledajte Srbijistočnu Bosnu i Hercegovinu. Mislim, ako je to baš takav raj za Srbe, kakav to otprilike pokušava da se predstavi, što ljudi beže da. Pozvali ste premijerku Anu Brnabić da prekine sa tolerancijom tih desnih, tako kažem, desničarskih grupacija i da se poštuju sudske presude licima osuđenim za ratne zločine. Da li očekujete da će bar proforme se desiti tako nešto u budućem periodu? Ne verujem u ovom trenutku da je to moguće. Zbog toga što slede izbori. Pošto slede izbori, a Srpska napredna stranka, koja je najveća stranka, negde sam pročitao taj podatak, čak nešto na tlu Evrope po broju članova, nešto potpuno neverovatno, nema šanse da sada otvara bilo koju temu koja može da ugrozi ono što se u politici zove široki zahvat. Znači da se zahvate i desni i levi i socijalno i nacionalno i kako god hoćete. Tako da ja ne verujem da se bilo šta događati sledećih nekoliko meseci. Ali je činjenica da otpor koji se vidi, mislim jednostavno se vidi, jer je sada to ko će uništiti mural Ratku Mladiću počelo da biva stvar čast. Koliko god to bilo skromno, koliko god to bilo još uvek nejako, uvek mora biti malo da bi posle bilo veliko. I mislim da je to korak u dobrom pravcu. Članice koalicije NADA, Pokret obnove Kraljevine Srbije i Demokratska stranka Srbije u saopštenju su vas optužili da sami ispisujete grafite kako biste pridobili jeftine političke poene. Možete li nam pojasniti kako se ubiraju jeftini politički poeni kada ste na strani manjina? To morate njih pitati. Ja zaista u način razmišljanja tih ljudi ne mogu da uđem, a to da mi sami pišemo grafite, to je iz iste škole mišljenja iz koje su Sarajlije sami bombardovali Barkale. To vam je to isto.
I evo za kraj recite nam još, stičete li dojam, evo rekli ste koliko je ljudi iz regiona otišlo na zapadu evropske zemlje, svuda smo po svijetu iseljeni, no smatrate li da Srbija i ostale zemlje regiona da se udaljavaju od vladavine prava i od evropskog puta? Evo, neka to bude zaključak našeg razgovora. Ne, nije tu, koliko ja vidim, problem ni evropski put, ni vladavina prava, iako i jedno i drugo je na niskim granama ovih dana. Ne, u pitanju je to što ljudi ne vide ni u Srbiji, ni u Bosni, ni u Hrvatskoj, ni bilo gde, ne vide perspektivu. Ne vide da će biti bolje, ne vide da se nešto kreće na stranu da će biti bolje. I te priče o, ne znam, Evropskoj uniji, to je sve lepo i dobro, ali Evropska unija se nije baš mnogo pokazala u poslednje vreme svojim nereagovanjem i inertnošću briselskih birokrata. Tako da ja razumem ljude koji su malo počeli da razmišljaju o svojoj ličnoj sudbini, a ne da se bave time kako će biti Srbiji, Bosni, Hrvatskoj i ne znam kome u budućnosti. Tako da, na moju ogromnu žalost, mislim da je ovoga trenutka, kao što sam opet negde pročitao, u Srbiji je najmanja podrška od svih zemalja u Evropi, u regionu Evropskoj uniji, 54%. 54% sam. To je vrlo malo, bila je mnogo veća. Ima tu krivica sa svih strana. Međutim, to samo znači jedno. Moramo se držati zajedno i moramo se boriti zajedno, jer ne može... Ponovit ću, ne može u Bosni biti dobro dok u Beogradu i Zagrebu sede ljudi koji je negiraju. Ne može u Bosni biti dobro dok u vrhu državnom Bosne i Hercegovine su ljudi koji negiraju postojanje Bosne i Hercegovine. Zato antifašizam je put kojim moramo svi zajedno da idemo. Ili svi zajedno probati. I na kraju sad kad gledate sve ovo što se dešava, vi ste rekli da je potrebno da se zaustavi ono što radi član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, no ko bi mogao da ga zaustavi u ovom momentu? Na koji način mislite da će se riješiti ova situacija i nerijetko se spominje zveckanjem oružjem, mada u principu to političari negiraju, ovde u Bosni i Hercegovini postoji dio građana koji prosto ima bojazan od novih sukoba. Mislite li da će biti sukoba u regionu? Ne verujem. Ne verujem da će biti oružanih sukoba. To jednostavno makropolitički nije realno. Ali što se tiče Dodika i čitave te ekipe, pa mislim, Bosna je protektorat, zna se ko može to da uradi jednim potezom pera i ja mislim što na kraju tako i završite. Hvala vam, gospodine Čanak, na ovom razgovoru i naravno mi se vidimo nekom drugom, nadam se, ipak boljom prilikom, odnosno boljim povodom. Živeli i čuvajte se, živeli. Nenad Čanak, političar iz Novog Sada, bio je gost Novog dana. Imamo mi još tema, govorit ćemo o sportu, govorit ćemo o freelancerima u Bosni i Hercegovini. Ostanite uz Novi dan, do 11 sati smo i ovo jutro s vama.